Dobar dan, dobrodošli u još jedno jutarnju, uz jutarnju kafu, nemojte u jutarnju kafu da dođete. Da, ne bi bilo lepo. Neko to ume da prospe na sebe, a neko, događalo se i to, ali vrlo retko, ali to je bilo uvijek simpatično. Sjetimo se gospodina Miodraga, neću da kažem, šalim se, naravno. Naravno ste dobrodošli, gde god da ste, nas gleda praktično moguće nas gledati u celom svetu i zato se ponosimo svi zajedno, cela ekipa, jedne, druge i treće televizije od ove naše, ovde iz Beograda, koja jeste rodonačelnik cele te priče, do naravno BN televizije koja ovo preuzimo gotovo od samog početka i od nedavno i Novi televizije iz Herceg Novog, tako da se gledamo, ja mislim, regionalno. Ovo nekad se zvalo, znate kako se ovo nekad zvalo? Zvalo se JRT. Tako se nekako zvao. E sad, krajnje vreme da kažem dobar dan. Dobar dan. I veliko dobrodošlicu ovom čoveku ovde koji je umoran, ali koji dođe ovako posle dežurstva. I nije mu teško da, eto, sat vremena pričamo i da ono što je naša misija u ovom serijalu, u ovoj emisiji, jeste da zamolimo, da utičemo na sve žena, pa i muškaraca, da blagovremeno odlaze na preglede kod svojih lekara, da bi predupredili one najgore moguće stvari koje mogu da se dogode, a događaju se, nažalost, u životu. Dobrodošli. Hvala na pozivu, Nešo. Uvek si rado da zovem vašem pozivu, posebno za ovu jutarnju kafu. Mada sam čuo dolazici ovde da ne znam kako baš jutarnje u 10 sati, ali za nas koji... Ajde ovako, ajde da menjamo uz prepodnevnu kafu. Da, može tako, uz prepodnevnu. Pa dobro, neko mi jeste jutro. Jeste, prvo. Muzičari kad dođe ovde njima, ne, u njima cik zore. To ne mogu da sastave. Da to redko i dolazi. A vi koji, boga mi, umete da spojite... Cijelu noć radite, onda... Pa na neki način, ja nisam baš dežuran, ali do duboko u noći ovde gledam, pregledam materijale, skidam nešto sa YouTube-a i tako dalje. Našao sam nešto što, možda da počnemo na taj način, pa da dobijemo šlagvort za priču. Ja bih zamolio našu dragu i vrlu režiju da pogledamo tu animaciju, broj 1 u pitanju, ako smo već dobili, ne bi bilo loše da krenemo sa tim. Uz komentar ovde doktora Miloševića, mada se čuje neki glas tamo, ajde da to pogledamo, ostavite otvoren mikrofon. Ovo je procedura abortusa, vidimo tu i sprave koje tu utiču i sada ćete gledati neke animacije koja ni malo nije prijetna, ali ajde da pogledamo, doktore. Moram da priznam da ja prvi put vidim. Pa zajedno gledamo. Ovo je ono što je tehnički način izvođenja. Mere dete. Pa ultrazvučno se sad već lako da premeriti dužina ploda. Ovaj instrument u vagini je Carter. Evo, ono što sada radi ginekolog, to je da jednim posebnim instrumentom koji se zove dilatator vrši dilataciju tog cervikalnog kanala i ovaj onaj strašan moment kada jednim vakumom, vidite, to je cev koja izvlači plod u vodu i ono što je... Ovo je stvarno jezivo. Ovo je animacija koju ni ja nisam do sada video i ono je u tehničkom smislu ono što jeste abortus, a to je da vi... Da se ovo malo biće ubije. Da, a ovo su već abort klešta kojima se izvlače oni delovi ploda koji ne mogu vakumom da se izvuku. I ono što jeste jezivo da... bi ovakve snimke verovatno trebalo, ja sam sklon tome da prikazujemo najviše ženama koje se odluče da ovaj... Doktor, je to baš ovako? Neko će nas možda i zbog ovog, možda će nas i optužiti da smo surovi, ali ovo jeste činjenice. Je li ovako to izgleda? Pa, nažalost, jeste. Posebno kod tih većih trudnoća dolazi do maltene komadanja tkiva i tim instrumentom se izvlače delovi ploda koji ne mogu vakum. I ovakav film bi bio vrlo ilustrativan i vrlo bi bilo pametno pokazivati ga u tim ginekološkim ordinacijama gde se ti abortusi vrše. Ovo su već abort kireta kojim se ostaci posteljice, ploda izvlače. Uradi se jedna revizija cele te matrične šupljine i to je ono što mi zovemo abortnim materijalom, a to je u stvari plod.
skoro sam čuo na... Evo rizici, doktori. Da, to su perforacije uterusa, laceracija grlića, to su najčešće infekcija, krvarenja i ono što smo mi jednom često u emisiji govorili da jeste to procentualno dosta malo, ali i na kraju i smrt kao najveća komplikacija izvođenja ovih abortusa. Ali skoro sam čuo na jedan lep komentar u Hrvatskoj od njihovog ministra zdravlja, sad mislim da je nedelja bila nedeljom u dva kod gospodina Stankovića, je emisija posvećena na Hrvatskoj televiziji. Čitav sat ministar je odgovarao na pitanja zašto je u Hrvatskoj zabranjeno izvođenje abortusa i zašto, kao, iako su zemlje Evropske unije. On je rekao da je sad i medicinski dokazano da život počinje onog trenutka kada dođe do oplodnje jajne ćelije spermatozoida. Znači, vi težite da budete jedna evropska zemlja, a u suštini legalizujete bukvalno ubistvo od prvog trenutka. Znači, da li je plod sa 10 nedelje ili sa 38, 40, vi vršite na neki način ubistvo i ne treba bežati od tog izraza. I to surovo izgleda. Surovo ubistvo, evo, na najsuroviji način. Sad zamislite, imate paradoks da u jednom trenutku se zalažete za slobodu svega i svačega i govora i mišljenja, a da sa druge strane radite ovo što radite. Meni je ovo bilo, osjećaj koje sam imao mi je, ja ajde kažem neka vrsta čak i mučnine, jer jako vidim da je crtani film u pitanju, da je animacija u pitanju i da je to ali vrlo grubo. Vrlo, vrlo efektna animacija i, znate, skoro da ne postoji potreba za komentarom u odnosu na ovo što se izvodi, jer ima još jedna priča koja ide za ovo krik nerođenog deteta, da ta deca bukvalno, što možda u ovoj animacijskom vrtu nije prikazano, rade pokreti radnje kojima se brane od kirete i od abort klešte. Tako da oni osjećaju da se njima sprema neko zlo. Inače, ovaj gospodin koga smo videli, kolega doktor, je u svojoj priči, naravno nemamo mesta za tako nešto, ali sad ja to mogu da kažem u rečenici jednoj, posle ne znam koliko hiljada abortusa došao do toga da više to ne želi da radi nikada i onda je napravio ovaj filmčić gde je hteo da pokaže u stvari šta je on to radio sve vreme. Gorko se kaje. Sve to tako kao da nekoj ispovedaonici. I onda je rekao, ja to više ne znam da li je 1200, ne znam koliko abortusa u pitanju. Ma da je samo jedan uradio. Tako neka cifra. I onda se, malte ne, se kaje pred Bogom. I onda je napravio ovaj film gde onda lično je rekao, evo, to nismo mogli da čujemo, a morali bi da ga prevodimo. Ja sam taj, to i to sam radio i evo sad da vidite šta sam radio. Pa evo da vam kažem vrlo konkretno. Naš zakon je u toj meri vrlo liberalan i ja se nadam da će u skorije vreme i biti promenjen, da će biti usklađen sa svim onim što se dešava na zapadu, a to je da nama, ginekolozima, je na izvesan način ostavljeno da biramo da li ćemo to raditi ili ne, upravo zbog toga što je sada prekid trudnoće stavljen u jednu vrstu van standardnih medicinskih usluga. Tako da, nažalost, dovoljno je da samo žena želi da prekine trudnoću do 10 nedelja. To se radi u zdravstvenim ustanovama tercijalnog tipa, klinike i bolnice. I da se to radi u dnevnim bolnicama, koje su za to vrlo medicinski opremljene. Međutim, to uglavnom rade lekari koji žele to da urade, tako da svi oni drugi koji ne žele i neće da učestvuju u tome nisu primorani. To je na neki način nama olakšalo, ali opet to ne zavisi. Znate, svako jedno dežurstvo je, neko će pitati, pa kako onda dežurate? U dežurstvima ti trudiš da svaku trudnoću koja bi u načelu mogla da liči na neki preteći pobačaj izguraš, da učiniš sve da ne dođe do abortusa. Ali kad dođe, kad su stanja velikog masivnog krvarenja, takozvani inkompletni abortusi, ti si onda primoran da baš zbog toga da bi spasio ženu, moraš da uradiš... To su neke posebne situacije. I onda je to situacija kada si
ti primoran da uradiš ono, jer inače da to ne uradiš, verovatno bi doveo u pitanje i život žene. Stalni saradnik Peđe iz Banja Luke, izvolite. E, dobar dan, pozdrav oba dvojici. Dobar Doktor dan. Vam je veoma umoran, to se na njemu vidi. Lijepo je što je spomenuo Orion Falaci, što smo dotaknuli u nekom od prošlih puta pismo nerođenom djetetu. Žao mi je što nije bio 1. aprila tu kao gost, jer je bila potpuna šešeljizacija koja je bila zanimljiva. I jedno, nemojte ništa pisati, filozofsko, intelektualno, medicinsko i teološko pitanje. To je stara fora. Zašto je Hrist veći dio života bio ljut na svoju majku zbog toga što ga je rodila bezgrešnim začećem? Pa malo da relaksiramo bez uvreda za bilo koga i to je to. Prijatno. Prijatno. Hvala puno na javljanju i na učešću u emisiji. Pozivamo naravno i naše dame da se jave, da pitaju, da iskoriste to što je tu doktor Vanja Milošević, ginekolog akušer iz GAK Narodni front. Dakle, iskoristite priliku, imate ova telefon za uključenja, piše dole 265-0485. A doktor mi se zamislio nešto? Pa ne, razmišljao o tome da smo mi verovatno u nekom doglednom vremenu na nekoj granici biološkog, možda čak i nestanka, jer nama godišnje nestaju gradovi veličine jednog Niša ili jednog Kragujevca, kada se sabere broj onih koji se rode i onih koji, nažalost, ovakvim postupcima ne donosimo na svet, nekako više ide u prilog ovog drugog, tako da plašim se da za jedno 30-50 godina nećemo doći u situaciju da ćemo vjerojatno i biološki nestati, jer M je situacija da žene zbog svega ovo što se dešava rađaju jedno, eventualno dvoje dece, M imamo strašno povećan broj tih abortusa. Znate, to je sve dovoljno razlog da se ozbiljno razmisli i ozbiljno zamislimo svi, ne samo ginekolozi, ne samo vi novinari, nego i oni koji na neki način kreiraju sudbinu svih nas. Izvolite, dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Nemačke. Izvolite. Čerka mi je prošle godine ostala van materična. I odstranjeno je to i sada bih htjela, ona ima 39 godina. Pitanje je samo, da li je moguće ostati ponovo u drugom stanju? Ja sad ne znam, niste mi rekli šta je odstranjeno, pretpostavljam ako je bilo van materično. Ostranjeno, jajovod je odstranjen. A da, pretpostavio sam jajovod, eventualno možda je deo jajničkog tkiva, sasvim je izvesno da taj drugi jajovod i taj drugi jajnik imaju funkciju i to kod žena ne znači da je odmah došlo do umanjenja za 50% kako bi se inače pretpostavilo s obzirom da je otklonjen jedan jajovod, nego to znači da njena fertilnost je očuvana. Tako da jeste i na izvestan način došlo do umanjenja šansi, ali uvek šansa postoji. Hvala, najlepše, prijatno. Hvala vama što ste zvali. Eto, vidite, gospođa čak iz Nemačke pita i to je lepo. I zovemo i ove naše gospođe 265-0485. Ide tu dole ovaj telefon za uključenja. Iskoristite, kažem, šansu da pitamo doktora. A ja sad nastavljam priču o neželjenoj trudnoći. Neželjenoj trudnoći, znači želimo svi da toga ima što češće, a onda postoje neke varijante kada se, recimo, devojke upuštaju već u tako nešto što se zove seksualni život i kad počinju da bivaju žene, ne samo devojke, devojčice, mnogo malo znaju, gotovo ništa ne znaju. Imaju neka iskustva u ćaskanju s drugaricama, roditelje teško da smeju da pitaju ili vrlo retko se događa takva vrsta komunikacije na tom nivou i poverenja, pogotovo sa ocem. Sa majkom možda i češće. Još uvijek je prisutan. Najčešće drugarice, tako, ili možda internet. I onda dolazi do toga da uđu u frku, kako one kažu, u frku. Pa to je ono o čemu smo mi i na što smo mi posebno ponosni, a to je da smo se trudili, da se trudimo, da ćemo se truditi da zdravstveno vaspitanje kao jedan opšti način razmišljanja i na neki način kulture životne, a posebno sa posebnim osvrtom na to seksualno vaspitanje, posebno kod dece. Svedoci smo da nam deca mnogo ranije stupaju u seksualne odnose,
Znači, sa svim rizicima koji ti seksualni odnose donose, ali ne samo po pitanju trudnoće, nego po pitanju i seksualno prenosivih bolesti, zaraznih bolesti. Tako da, ono što je nekad bilo, da u srednjim školama bi trebalo krenuti sa tim zdravstvenim vaspitanjem, sad se nameće kao potreba da to bude već i u osnovnoj školi. Mi smo ponosni na našu činjenicu da je puno škola već otvorilo vrata za tu vrstu komunikacije sa decom, jer činjenica je da deca strašno su željni informacije i ako su uvijek željni da iskoristimo taj trenutak da ih dobiju od onih ljudi koji su za to vrlo upućeni, koji će im na vrlo stručan i vrlo iskren i vrlo istinit način, jer ne ima ništa protiv interneta, to na neki način nama i olakšava stvar, ali tu ima puno zablude i puno poluinformacije koje onda tu decu dovode na izvan način i u teške zablude. Ta njihova želja za informacijom je toliko evidentna da sve naše kolegi i koleginice koje su bile, recimo, učesnici takvih časova, dolaze prosto oduševljeni jer su deca pre svega znatiželjna. Drugo, vrlo im je drago, znate, vi kad dete postavite u rang nekog sagovornika i želite da ga učinite ozbiljnim, onda vi i ozbiljno pričate sa njim. I to dete mnogo bolje tu informaciju dobije od nas, doktora, ginekologa posebno, nego što će sačuvati je negde, nego što će možda čak i od roditelja. Iako su roditelji tu vrlo bitni, čak su oni, mi to insistiramo da budu prvi u tom lancu edukacije i na neki način primanje informacija. I mogu vam reći da ginekološke ordinacije tipa ordinacije za adolescentnu ginekologiju sve više su puni tih tinejdžera i prosto je zadovoljstvo što se oni odazivaju na te naše pozive. I moram da priznam da ima efekta, jer pre svega dođu u situaciju da se zaštite prilikom odnosa i kažem, ta zaštita se ne odnosi samo od neželjene trudnoće, nego od tih seksualno prenosivih bolesti, jer smo nažalost svedoci da sve više i takvih slučajeva imamo. Da vrlo mlade osobe budu zaražene, recimo, humana papiloma virusima i ostalim seksualno transmitivnim bolestima. Sada vi, naravno, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vas i doktora. Htela sam da pitam doktora, moja čerka i zet imaju po 33 godine. Potpuno su zdravi što se tiče ginekološki i hormoni. Sve se ispitali, ali ne mogu da imaju dece. Pa da vam kažem, a 9 godina su zajedno. Prvo, malo informacija imamo da bi znali gde je uzrok. Oni ne zna gde je bila, ona i na laparoskopiji, da sam dobro rekla, kod dva profesora nekog na klinici, sve je u redu. Znači, ginekološki, ona je u redu. Kod njega je sve u redu. Ona je uradila, da nisu hormoni, ona je uradila i hormonski test. Znači, sve je u redu, ali ne mogu da imaju djeca. Ali i merili svoje plodne dane. Dobro. Znači, normalno je plodno dan 13, 14, 15, 16 dan. Pa evo, pokušat ću da vam odgovorim. Jedan tretman koji iziskuje ispitivanje fertilnosti žene, a i muškarca, je jedan veoma dug proces i vrlo komplikovan u smislu da sve iako se pronađe, u stvari ne pronađe osnovni uzrok te neplodnosti, znači da je kod žene da dolazi do ovulacije, da ima zrelu jajnu ćeliju, da su prohodni jajovodi, da nema nikakvih fizioloških prepreka, to je trudnoća u smislu nekih mioma i polipa, da nastupa ovo što ste vi rekli ovulacije, da je kod muškarca spermogram jako dobar, da su brisevi u redu oni koji bi mogli da tipa hlamidije, mikoplazme, ureplazme, da budu razlog i na neki način neprohodnosti jajovoda, pa to opet ne znači da će se apsolutno desiti trudnoća. Znate, mogućnost da jedan spermatozoid oplodi jajnu ćeliju je toliko velika da, verujte mi, ni mi doktori nismo svemogući, nismo sveznalice. Kada bi se to tako dešavalo, onda bi prosto ne bi bilo tolikih redova ispred ambulanti za lečenje steriliteta, jer često se to nepoklapanje u smislu da u određenom trenutku
jajna ćelija je samo spremna da se oplodi spermatozoidom. Sve to što su zdravi uslovno i sin i snajke, kako sam shvatio, ili čerke, ne znači da je došlo do pravog trenutka. Znate, zato se i nažalost pribegava sve češće pokušajima van telesnog, znači da se u veštačkim uslovima izvan organizma žene desi to najvažnije i najsvetije i najčudnije spajanje jednog spermatozida i jedne jajne ćelije, znači nešto što prosto ni mi nismo sigurni kako se dešava i zašto se dešava, ali kad se desi, kao rezultat toga desi se jedan mladi organizam i mi smo onda ponosni na činjenicu što to kada se desi ženama, one ne doživljavaju kao veliki dobitak. I često te žene koje pokušaju da urade kasnije prekid trudnoće, mi dovodimo upravo ispred tih ambulanti, gde silne žene vide šta bi sve uradile da im se desilo to, zbog čega one tako olako ili ponekad rado ili nerado se lišavaju. Neka oni blago meni prijavno na posao i sve snage još više. Da vam kažem, ona nikada nije imala kiretažu, ako mislite na to. Sve vas razumem, ali kažem vam i to što su na izgled zdravi, da je svi uslovi ispunjeni, to opet neće značiti da će se sigurno desiti, jer to mislim da zna samo ovaj gori, niko više. Ja navijam i sve snage, doktor, da vi postanete baka što pre. Eto. Ali ste odlično savjet dali. Pa sad, doktore, ja samo sam usvojio... Da malo opustim atmosferu, ali dešava se često ovo što se sad desilo, recimo, da prosto žena dođe sa svim mogućim rezultatima koji su vrlo povoljni, znači da je ta prohodnost vrlo evidentna, znači uradio se neki HSG, ta histerosarpingografija, ima ovulaciju, hormonski status je zadovoljavajući, nema brisaja koji bi mogli da ometaju taj proces oplodnje. On dođe sa spermatozoidima koji su vitalni, njihova pokretljivost, njihov broj i sad zadovoljajući, ali se ne dešava. I onda kad dođete u priču, oni se uglavnom uvek negde u vreme ovulacije nekako ne nalazi, ili on je zbog posla ili je na putu, ona nije tada. Ovo što ste vi rekli, prosto ne može da se desi ako se nije uporno. Mora da se zapne, ali ja predlažem. Još više da opuštimo. Sad smo baš lepo. Lepo, kad dođe, sati, gospođo, idete tamo na glavni prekidač u kući, znate ono, klik na nulu, brate, nema struje, nema televizije, nema zvezde i zvezdice i ostalih tih takvih stvari koje mogu da skrenu pažnju. Šta je, deco, bilo? Nestala struja, vidi, vidi kako, verovatno smo opet u nekim restrikcijama. Najbolje sam, ja ne znam šta drugo da postoje. E, tako, doktore? Pa ne, da vam kažem nešto. Televizor je glavna tu, meni je opasnost. Ponekad su veliki problemi, u stvari, vrlo jednostavno rešivi. Tako da, ajde da im ne mudrujemo mnogo, jer ovo su vrlo ozbiljne teme, ali činjenica da ni mi sami ne znamo kad i u kom trenutku dolazi do plodnje te jajne ćelije jednim spermatozoidom, od njih milijardu. Ti putevi, gospodinji, su vrlo čudni, tako da retko kad se to baš desi iz prve. Doktore, i vi i ja smo jedan od milijardu bili, ali smo zapeli u određenom trenutku i tako, probili se. Filozofija života jeste da se neke stvari ne znaju i da se neće nikad znati, ali je lepo. Čudni su putevi, gospodine. Ali je vrlo bitno da te žene koje imaju privilegiju, ja to često kažem, da ostanu, da se ostvaruju kao majke ili da su ostvarene kao majke, budu svesne činjenice koliko problema i koliko je ovo što ste rekli, milijardi nekih spermatozoida prošlo dok je se jedan nije zakačio. I kolika je to u stvari selekcija. Tako da, ja mislim da, evo sad da budem vrlo banalan, nisam čak ni razmišljao o tome, ponekad je veći uspjeh da ostanete u drugom stanju nego dobijete lotu na sedmici. Jer je kombinacija mnogo veća.
Tako da, ajde neka te mlade žene budu svesne toga, jer opet se svede na to da kada se ostvarite, znate, čini mi se da je nešto što se lako dobije, da se u principu ne ceni mnogo. Još mi nešto pada na pamet, doktore. Kažu, banje su lekovite. Ba jesu, ali kad odete u banju sa svojim mužem ili Draganom svojim ili Draganom, onda ste posvećeni. Tamo upućeni. Tako je, bravo. Da. Jedno na drugo nema. Šetnije. E, upravo to, nema televizije. Nema televizije. Šetate se, lep vazduh, čista hrana, dobra hrana. A mnogo nam drugih nebitnih i naizgled nevažnih stvari oduzima i energiju i vreme. I to neko je ono se, što... doktore, javlja da se umeša u ovoj moj stručni ekspoze. Koje... Ja skoro ne jedno pričam, ali... Ja se izvinjam. Doktor će ovdje da... Neće, doktor, je naviko na ovakav drill. Izvolite vi. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav iz Republike Srpske za sve u studiju i najbolje ocjene za vašu emisiju. Hvala vam puno. Naravno, pozdrav za doktora. Jedno pitanje. Nisam uspjela prošli put da postavim. Evo, sada sam uspjela da se uključim i pitanje. Kada je pitanje pregled dojki, mene interesuje. Doktor je rekao prošli put... Treba se javiti na vrijeme i redovno obavljati pregled dojki. Imamo mamografiju, imamo ultrazvuk. Kada se radi mamografija, pošto znamo da je to jedan vid zračenja, svako koliko treba raditi mamografiju, a svako koliko ultrazvuk. Toliko, hvala, najljepše, živjeli. Evo, odlično pitanje. Upravo sam jutros pričao isto na jednoj novinarki, koje me na konto raznih detekcija i testova koji se, takozvani BRICS test, koji se radi ženama kao preventivni test. Znate, sad u krvi žene imate mnoge markere koji mogu da ukažu na sumnju. Znači, pre mamografije možete da, ono što mi preporučujemo, samo pregled. Znači, ono što je najjednostavnije, najjeftinije i svakoj ženi prijemčivo. Znači, svaka žena to može da uradi. Kvalitetan samo pregled. Onda pregled kod za to odgovornog lica, znači ginekolog, onkolog, ultrazvuk, tumor markeri iz krvi i na kraju, ako je sve pozitivno, prosto nema potrebe za mamografiju. Mada se i sada... na neki način uvodi u protokol da žena iznad 35 godina obavezno uradi, evo, ja mislim da sad kao ilustracija toga je taj samo pregled. E, to je ono što je osnov. Znači, taj samo pregled je u stvari osnova od čega se sve kreće. Ne treba svaka žena da se izlaže mamografiji, upravo zbog toga što je pacijentka lepo primetila. To je na izvrsan način jedna invazivna metoda. Ipak tu postoji stepen zračenja. Ali nakon samo pregleda, koje je kvalitetno, kod bilo kakve sumnje treba da se obradi ginekologu ili onkologu koji će uraditi tu trijažu za sve žene. Sad napominjem, koji imaju opterećenu anamnezu, da u svojoj porodici majka, sestra, tetka, bilo ko sa ženske strane ima bilo kakav problem ginekološki, treba da bude dovoljno alarmantno da se takva žena obavezno obrati nekom ko je za to stručan. Znači, ultrazvuk je sledeća etapa, sledeći korak. I tu će svaki ginekolog znati da uradi trijažu. Znači, sve ono što je tipa fibroadenomi, displazione ciste, će verovatno biti dovoljan znak da li jeste za mamografiju ili ne. I usput ono što se često sada, na čemu često insistiramo, postoje, kažem, analize putem krvi, jer već u krvi pronalazimo neke markere koji mogu da ukažu na izvesnu sumnju. Sve to spojeno sa opterećenom anamnezom je dovoljan znak da se uradi mamografija, ali ne a priori mamografiju, pa da rade one uglavnom koji ne trebaju da rade mamografiju, time na neki način kapacitete onih i prostor za one kojima je preko potreban se na neki način iscrplju. I ovo što je vrlo bitno, juče mislim ceo dan išao prilog o tome da je recimo u Domu zdravlja Simo Milošević na Čukarici su bile neviđene guže. Verujte mi, to je izgledalo kao vreme Dafine i Jeze. To je bilo po 300 žena. Znači, nije istina da žene ne žele da se pregledaju. Znači, ta potreba žena... Znači, već su dovoljno animirane ovakvim emisijama, člancima u novinama,
čak i ona emisija koja je divna bila prošlog puta kada smo i doveli u studiju onu divnu damu koja je na svojoj koži nažalost osjetila sve to i koja je jasno svima pokazala da nemoj da gajite iluziju da se vama neće desiti, nekom u vašem okruženju je nataralo te žene da su na izvestan način rešile da se jave, jer verujte mi, imam u stalnom kontaktu sa svojim koleginicima iz Doma zdravlja, prosto ne mogu da odgovori, to su slatke muke, čak se uvodi popodnevni rad, čak se uvodi subota i nedelja. One padaju s nogu, ali to su, kažem, slatke muke. Što više žena, to je manje tih promjena ili promjena koje mogu da se detektuju u toj ranoj fazi kada je rak apsolutno izlečiv. Imamo nekog pored telefona, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan i poštovanje, drago mi je. Vi smo se čuli već 2-3 puta kad je doktor bio gost u vezi skrininga i sve to. Ja imam 67 godina, Mira Katić iz Zemona. Od 20, znači 47 godina radim godišnje preglede, Papa Nikolao Bris. Mamografiju radim zadnji 10 na 2 godine, cistične, znači ništa. I vrlo vaspitana prema sebi. Ono što mi se desilo, baš ovako mene jako zabrinjava. Ja imam 67 godina. Mm-hmm. U 4 mjeseca merenje endometrijom debijena materice od 4,8 na 8,4. Sad treba malo da se konsultujem i s lekarima u Zemunskoj bolnici da se radi kiretaža. I ja, kako kažu oni, pa ljudi, ja imam 67 kiretaže, sam radila kad je bilo vreme. A da ne pričam da me čeka kolonoskopija, polip, izašla iz reumatološke bolnice i tako. Vaše mišljenje, doktore, posle kojih iznosa endometrije se kod vas radi kiretaža? Jer ja imam isrčano bolenje, pa malo totalno je sporno i to mi ne ide u prilog. Vrlo vam hvala. I ono što ste prošli put rekli, ne možete da shvatite, izvinite, da se 3-4 mjeseca čekaju specijalistički pregledi. Pokušajte, moj doktore, nemojte se deklarisati, nećete ispod 4 mjeseca zakazati nigde. Hvala vam, prijatno i doviđenja. Pa ja, nažalost, ne volim kad me ovako demantuju. Ja sam sad pričao o Domu zdravlja Sija Milošević, ali plašim se da ste u pravu, da još uvijek nismo dovoljno animirali sve moguće kapacitete i ljude koji su sposobni i spremni da odgovore takvom zadatku. Da se ja pitam, sve te klinike bi radile i subotom i nedeljom i popodne i treća smena, jer znate, zdravlje nema alternativu. Nažalost, ne tako pitam se, možda se pitate. Ali ovo što, prvo da razbijemo jednu predrasudu. Ta kiretaža nije kiretaža o kojoj mi pričamo sada, prekid trudnoće. Znači, eksplorativna kiretaža je jedna dijagnostička metoda, ona može da bude terapeutska kada je obilno krvarenje, ali u ovakvim slučajima, kao što ste vi, kod hiperplazije endometrijuma, školski primjer je da i on posle 6 mm već bude suspektan, ali ultrazvučno svaki ginekolog zna da prepozna tu hiperplaziju. I ako su vam doktori savjetovali, tu ne možete da napravite jednu strogu granicu pa kažete sve ispod 6 nije sumnjivo, a iznad 6 je sumnjivo. Tu u ceo sklop odluke za tu kiretažu dolazi i činjenica da li ste vi probajno prokrvarili, jer osnovno pravilo svako krvarenje u menopauzi bilo sa uvećanjem endometrijuma ili bez zahteva eksplorativnu kiretažu. Ali ono što je sigurno poenta celove priče je bolje uraditi eksplorativnu kiretažu nego slegnuti ramenima i reći sebi pa nije tom ništa, to je bilo malo krvi, to je, ja imam 67 godina, jer verujte mi, sve promjene se ne tiču ni mladih ni starih, znači prosto nema predrasude da li je žena ima 67 ili 37 godina kada se dešava recimo taj karcinom endometrijuma. Tako da je moj savjet, poslušajte doktora, sigurno vam je to rekao u vašu korist, eksplorativna kiretaža je jedna vrlo, rekao bih, hladna, lagana intervencija koja se izvodi u dnevnim bolnicama, u dnevnim ambulantama, vi posle 2 sata odete kući, pa da li je ta intervencija, ja često kažem od 15 minuta sa svoj pripremom, dovoljna da vi, ne daj Bože, sutra dođete u situaciju da imate mnogo ozbiljnu komplikaciju. To su tih 15 minuta koje mi kažemo možda spašavaju glavu. I sada, naravno, hvala doktore na ove. I najbolje se čovjek osjeća u ovoj mojoj ulozi voditelj ili domaćina kada može dobro da ćuti. Pa, ja mislim da
ima divna knjiga koju ću vam najaviti za, kao šlagur za sljedećeg gosta, i novinari i lekari. Od gospodina Backa Gregorića. Ja se nadam će gospodin Gregorić da bude druga, ovdje. I druga knjiga, i lekari su ljudi. Prosto, mi smo na izuzetan način, osim što smo najumorniji, često jedino kod nas nema te treće smene, druge smene, nema radnog vremena, jer i za pravog novinara i za pravog doktora prosto da nema radnog vremena. Kažem, najveće uživanje kad ja mogu da ćutim i da vi pričate, jer vi to sad pričate kao vrhunski stručnjak, a ja sam vrhunski laik, pa eto, našli smo pravu meru. Izvolite sada vi. Halo, dobar dan. Izvolite. Zovem iz Bijeljine, veliki pozdrav, imam jedno pitanje, odnosno savjet od ljekara. Ako mogu da dobijem, imam 38 godina. Imam dvoje normalno zdrave, rođene zdrave djece. Imala sam tri spontana pobačaja. Prvi je bio blight, kako ga već zovu, znači prazna posteljica. Onda dva normalna poroda, zdrava djeteta. I posle toga jedan spontani pobačaj sa 3,5 mjeseca i nakon 8 mjeseci ponovno trudnoća i pobačaj sa 5 mjeseci, gdje je urađen patohistološki nalaz i bilo je da je infarkt posteljici. Ništa nisu rekli, mislim, šta je sada konkretno uzrokovalo tome, jednostavno se tako desilo. I, znači, 5 godina pauze, evo, ponovo sam u drugom stanju. Bogu hvala. Tim da mi je sada povišen TSH i endokrinolog mi je normalno rekao da to nema veze sa trudnoćom, imam terapiju određenu koju pijem, a ginekolog mi je rekao da moram da pijem aspirin 100 mg dnevno, jer oni smatraju da je to jedna vrsta zgrušavanja krvi koja bi mogla ponovo da se desi i da ponovo zastane negdje u posteljici i da plod ponovo zamre. E sada, endokrinolog je isto tako preporučio da se radi antifosfolipidni sindrom i trombofilija. Pa eto, ja bih zamolila sada doktora ako može da mi nekakav savjet da, jer iskreno rečeno željeli bismo to treće dijete, svi mu se radujemo i kakve su sada onako, mislim, teško je reći prognoze, ali da li je moguće posle svega toga da bude sve u redu. Sami kažete, hvala vam puno i veliki pozdrav. U kojoj ste nedelji sada trudnoći? U kojoj ste nedelji sada trudnoći? Pa, tek je prvi mjesec, znači tek je... Nije, 4-5 nedelje. Još? 4-5 nedelje, tako? Četvrta nedelja. Evo ovako, pošto mi jako puno pacijenata imamo iz Republike Srpske, na što smo posebno ponosni, iz Bijeljine pogotovo, ja vas pozivam da dođete u naše gene, to je u stvari vaš sad trenutno i najbolji savjet za vas. Činjenica da ste imali dva spontana, da ste pre toga imali blighted, je dovoljno velika, verovatno jeste uzrok leži ili u faktorima zgrušavanja vremena koagulacije, vreme krvarenja. Pametan vam je savjet za sada sa aspirinom, ali kažem, potrebno je uraditi još dodatne analize i vi ste bukvalno kandidat za to naše genetsko istraživanje, to je dnevnu ambulantu za patologiju trudnoće, gde će naši vrhunski stručnjaci u jedan dogovor sa genetičarima odrediti praćenje te trudnoće, jer prosto prvo moramo da uđemo u uzrok zbog čega je došlo do tog infarkta posteljice o kome ste pričali. Drugo, da vidimo da li endokrinološki vi imate još problem sa štitnom žlezdom, jer negdje ste mi naveli da imate problem sa TSH-om. Ali kažem, problem je vrlo kompleksan i ja vas pozivam da dođete u našu bolnicu, Narodni front, ambulanta za genetsko istraživanje, petkom od 9 sati i dobit ćete svaku informaciju. Jeste to još uvijek? Jesam. Da, nemojte prekidati vezu, ostavite, molim vas, našoj Ivani, broj telefona i kontakt, pa daćemo to doktoru, čisto da ima, mogu da to zavoli. Kako da ne, pa evo, vi ste svedoci često, evo, ja mislim da sada puno... Ako hoćete, možete kažete kako se zovete? Kako se, da vam kažem kako se zovete? Ako hoćete, možete da kažete kako se zovete? Jovanka.
Jovanka. Ništa, evo Jovanka. Evo da bismo zapamtili. Javite se u petak, 9 sati, evo možete i meni direktno, pa ćemo da vas odvedemo i uputimo na tu ambulantu za gensko istraživanje. Je li okej sada, jel' tako? Moći ćete da dođete, pretpostavljam? Dobro, prekinula se veza, ali tu vi ste sa nama, pretpostavljam, gledate program. Vi ste svedoci sami da puno naših pacijentkinja, upravo zbog ovakvih emisija i povodom ovakvih emisija, prosto da nam ukazuju poverenje, jer, kažem, nije mala stvar da sve te žene upute do Beograda, iako, kažem, ima vrlo kvalitetnih, vrlo dobrih ginekologa i u Republici Srpskoj. I mi smo tu prosto da pomognemo. Nadam se da to radimo kvalitetno i da to radimo na obostrano zadovoljstvo. E, sada bih volao da pustimo nešto što će nas vratiti na onu priču o preventivnim pregledima i brizi o sobstvenom životu. I to nije samo briga o sobstvenom životu, nego briga i o životu svih onih koji vas okružuju. Pre svega mislim na porodicu, pa onda mislim i na prijatelje, pa onda mislim i na neko poslovno okruženje. Brinete o sebi, brinete o mnogo toga, mnogo šire nego što svako može pomisliti. Možda neko da kaže, poput onog ne vezujem pojas, šta se toga tiče, to je moja briga. Ne, nije tvoja briga, jer ako se slomataš, onda te nose gde, pa u bolnicu, onda to više nije tvoja briga, nego briga svih nas, a posebno opterećujete tamo kapacitete koje niste morali da opterećujete, za nekih drugih kojima je to možda jednostavno bilo nužnije. Ponekad male stvari sprečuju neke mnogo velike stvari. Drastičan je ovaj spotić, drastičan u tom nekom emotivnom smislu, ništa strašno vidjeti nećete, ali ja mislim da će nam to dati dovoljno prostora za nastavak priče, onako kako inače mi pričamo ovde, kako vi pričate. Dakle, budi odgovorna, se zove reklama ili promotivni spot broj 3. Mama je najnežnije i najbolje biće na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole 4 žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Prosto da je svaki komentar suvišan i izlišan, jer mi nemamo samo odgovornost prema sebi. U situaciji kada imamo decu, mi posebnu odgovornost, a na izvestan način imamo i prema toj deci. Tako da briga o svom zdravlju je na direktan ili indirektan način briga i o svom pokolenju, i o svojim potomcima i o svojoj deci. I prosto ovakvi spotovi, ovakve poruke treba da budu put do svake naše gledateljke, svake naše pacijentkinje, jer ona možda i ima pravo na svoj lični komoditet, ali ako posle ovakvog apela ne poželi da ode kod lekara i spreči ovo, onda ja ne znam šta bi je dodatno. Ja sam stvarno zahvalan za sve ove spotove i ove poruke, jer one ponekad mnogo više znače od svega ovog što mi pričamo, jer, znate, ima, ja to stalno potenciram, da mi stalno mislimo da nama neće nešto da se desi ružno. I kao što je ona divna dama prošli put rekla, ponekad, tek kad nam se nešto desi, cenimo ono što smo imali, što smo lako ili izgubili, a ovo, kako ste vi lepo najavili, ponekad od malih stvari sve i kreće. Jedno vezivanje pojasa možda spašava glavu. Jedan odlazak kod ginekologa od 15-20 minuta spašava glavu. Jedino gde mi tu možemo da pomognemo, a tu stvarno treba da još više poradimo na tome, da te, ovo što je divno jedna žena iz Zemuna rekla, ajte, doktore, pokušajte da zakažete negde izvan 4 meseca. Ja stvarno mislim da je to poraz svih nas. I prosto, pa ajde da damo neki mi predlog, da možda te
ustanove ili te objekte, te lekare na izvršen način prozovemo ako dođemo u situaciju da nam se sljedeći put neka pacijentkinja javi i kaže da je za 4 mjeseca zakazala tek negde pregled dojke ili grlića. Dobro, vi ste rekli. Onda znate, dođemo možda u situaciju da će za 4 mjeseca biti kasno. Iako ima dobru volju, ako se to ne desi u trenutku kada je imala i volju i mogućnosti, onda smo mi možda direktno ili indirektno krivi. Vi ste jednom trenutku nešto rekli, ja se sada toga držim, a pitanje će biti zbog čega to se sada ne događa. Da ja mogu, ja bih uveo i drugu, i treću, i petu, i šestu smenu, radilo bi se subotom i nedeljom i za praznike. Zašto se ne radi, doktor? Pa da vam kažem nešto... Ne može da dopre do svesti onih ko... Pa dobro, tu postoje ministarstvo zdravlja. Da vam kažem nešto, prosto da i ja ne znam zašto je to tako. Evo sad ću vam iskreno reći, mi smo imali u nekom periodu taj popodnevni rad i mogu vam reći da je odziv bio jako dobar i to je naišlo na jedno opšte odobravanje upravo zbog toga što ja mislim da je većini žena, pazite sad paradoks, većini žena je čak i jednostavnije, ako uopšte je išta jednostavno, ali je mnogo prilagodljivije da dođu popodne posle radnog vremena, da imaju čak vremena da odu do kuće, da se spreme, da se organizuju u smislu ako imaju manju decu, da to sve nekako organizuju i da se pojave tačno određeno vreme i na njima da samo dođu određeno vreme, 15 minuta više manje, to prosto ne menja stvar. I vi sad imate paradoks da imate kapacitete koji se greju, hlade, zimi, leti, osvetljenje, sve radi. Prostor je prazan, ne samo u našoj, nego i sve drugih klinika. A da žene pre podne se gužvaju i guraju i stvarno su redovi neverovatni. Vi prosto obiđete svaki dom zdravlja, obiđete svaku kliniku, idite do banjice, idite do kliničkog centra, idite do Narodnog fronta, vidite kad se sasvim sve jedno, vidite čekolnice pune kao na autobuskoj stanici, na željezničkoj stanici. I sad prosto ne mislim da tu neke velike mudrosti treba staviti neko prst na čelo da kaže čekaj kako to možemo da odradimo tako što će imamo kadar, imamo objekat. I to ne bi poskupilo mnogo. Pa ne bi to poskupilo upravo zbog toga što znate, vi imate jedan određeni broj žena koje trebate pregledati. Pa sasvim je prosto matematički izvodljivo da te žene raspodelite na 24 sata. Bolje nego svih, recimo, sve te žene pogledati u prvih 8 sati. I lagodnije, i još jedan vrlo bitan moment. Ja mislim, nije sve jedno kada na glas, to će svaki doktor koji sad ovo gleda razumeti, pre svega sad obraćam njima. Kad vi imate čekolnicu sa 50 žena ispred, pa ste na neki način i u situaciji da te preglede ne kažem odradite, nego da budete svesni da 50 žena čeka da. Ili da svakoj ženi posvetite 15 do 30 minuta, kako inače u svetu, komotnije i vama i njima. Tako da, evo, odličan razlog za razmišljanje, samo to treba neko valjda da čuje. Ajde vi, neko, čujte ovo, što, o čemu pričam. Sveti lampa, a lampa kada sveti zna... Izvolite, izvolite. Ugase televizor, kao što vi kažete da ugase televizor i sve. Vi se smete na to, a nije to ni smešno. Da li ugase ili ne ugase? Oni su zreli ljudi 33 godine i žele decu, a gasi televizor, ako se to, vi se smete na to, to je strašno. To se, ne razumijem o čemu pričate sada? Malo pre sam se javila, ja kad sam pitala, postavila doktoru pitanje da su mi deca zdrava i čerka i zet. Pa ste vi na to prokomentarisali da ugasi televizor. Pa šalio sam se malo, to je strašno. Pa jeste. Ne, jeste strašno. Evo ja ću sada da gospođe, mislim, Neša, gospodin Neša je rekao nešto što je inače išlo između redova. To što su vaša ćerka i zet zdravi ili mislimo da su zdravi, ili ja bih želeo da je to tako i sigurno jeste, apsolutno ne znači da će, jer u tom procesu jedan nisu dva. To što je ćerka zdrava, zet zdrav, to ne znači da će morati ili trebaju da imaju zdravo potomstvo. Ali ono što mogu oni da urade je to da, mi figurativno kažemo, ugase svetlo, da se rasterete svih mogućih problema koje mi uglavnom čujemo, jer mi morate da priznate, retko kad uključimo televizor ili otvorimo novine da vidimo nešto dobro što nas na neki način ne odvrati od onog što je suštinski, što je esencijalno. Evo, ja prosto neću da okrećem, mislim, nije smeš, ovo je tragedija. Imam
4-5 novina koje čak prosto neću ni da otvorim. Jer na svakoj od njih je nešto vrlo tragično, nešto vrlo teško, svi znate o čemu se radi. I zamislite da posle ovog čovek treba da se okrene nečemu što je esencijalno, što je bitno, što je... Što u stvari, jer život mora da ide napred. I u tom smislu mi je gospodin Neša rekao da ugase televizor ne zato što... Ne oni, još jednom da se ispravimo, ne oni. Nego svi oni koji žele. Nego svi koji žele da se malo relaksiraju, da malo... I to je bilo na taj šaljina. Evojte to buku, ja niti poznajem vašu čerku, niti poznajem vašeg zeta. Ne, ali htjela sam još doktora Vagina da pitam. Ajte, stanete se ljuti. Neću, malo sam zaplakala, ali nije važno. Nemojte, molim vas, draga gospođo, ja sam mislio da sam htio da vas relaksira malo, da se malo, ajto tako, malo, ajde, nemojte mi zameriti ovako za ovim stolom, uz ovu prepodnevnu kaficu, pričamo vi i mi, tu ste, za našim ste stolom, nemojte da shvatite ovo lično, namerno sam hteo malo da vas, ajde, kažem, neuspešni pokušaj da vas malo relaksiramo, da vas malo raspoložimo. Savet da ugase sve to pod navodnicima, da ne gledaju televiziju, se odnosi na sve moguće mlade ljude koji su vezani i za telefone mobilne, i za računare, i za posao, i za frustracije oko škole, oko ovog, oko onog, malo da se relaksiraju, da malo se prošetuju. To je bilo u to, da vam ne prevodim to sad. Molim? Pitajte doktora, iskoristite priliku. Da zamolim doktora, mogu oni da dođu kod vas? Kako da ne, kako da ne. Kako da ne, evo ja ću samo još jedan primjer. Prvo, razumem apsolutno to što ste zaplakali, pretpostavljam da znači jednu dodatnu brigu i to je za vas ozbiljan problem, to je po sistemu zdrav čovek ima milion želja, bolestan samo jedno. Ja apsolutno vas razumijem. To jeste ozbiljan problem i to je ono o čemu strašno apelujemo ja i gospodin Neša, to je da žene ponekad nisu svesne koliko su sreće kad se ostvare kao majke. Jer je ponekad potrebno da uđu na izvesan način u kožu te vaše ćerke koja verovatno kao najvažniji životni problem sad ima problem ostvarivanja kao majke. Ali sad još nešto da vam kažem, ono gašenje televizora, to niko nije do sada možda javno rekao, nije možda ni nigde evidentirano, ali zamislite, mi smo imali najveći broj priroštaja i porođaja 9 meseci posle bombardovanja. I zamislite, evo sad izvucite pouk, neću ništa da vam kažem, kada su ljudi, nažalost, tragičnim stvarima bili okrenuti jedni drugima, kada su nas bombardovali 24 sata, kada se nije znalo gde će koja bomba da padne, kada su bili uglavnom po nekim skrovištima ili po nekim placevima, napuštenim vikendicama, ali su bili upućeni. Često znati sami, svi smo to proživjeli sa strujom, bez struje, više. Bili upućeni jedni na druge i mi kao rezultat toga smo tačno jednom 9 meseci posle toga videli da nam se dešava priraštaj i nije trebalo puno mudrovati, puno izmišljati toplu vodu ili, što kažu stari, rupu na saksi. Shvatili smo da ta vrsta gašenja svetla, nemanja struje ponekad i zna da bude dobro. I ako se sećate, završio sam priču sa vama rečenicom koju ću sada da ponovim. Želimo vam i doktor i ja i cijela naša ekipa da što pre postanete baka. Apsolutno, i učinit ćemo sve. I ono što... Doktor Vanja radi na kliničkom centru. Ne, u Narodnog fronta. Narodnog fronta, kako Narodni front? Narodnog fronta. Tako je. Dobro, hvala vam. I izvini nešto, mene je malo pogodilo, pa... Nisam imao tu nameru, draga moja gospođo, nisam imao dobro, naprotiv. Odlično, ranjivi ljudi... Imate dušu, hvala vam na tome. Prosto moram da se malo i nadovežem, gospođe, to toliko lično. Pa sad zamislite koliko je to ta njena potreba i briga, jer ono, njoj je to najvažnije i najbitnije, to jeste najvažnije, najbitnije, evo i pokušat ćemo svi da ništa ne obećamo, ali ćemo učiniti sve da i njenoj čeri i zetu omogućimo da odradimo sve ono što možemo u smislu ispitivanja tog steriliteta. Biće nam, drago, najdraže da dobijemo vest da ćete biti baka i to. Eto, hvala vama što ste se javili. Doktore, hvala na ovoj poseti. Ovako nam prođe vreme, ali tako je to ovde. Družimo se veoma brzo ponovo, naravno. I ako neko kaže da smo dosadni, neka priča to kome hoće. Nas ovde neće ništa usporiti u ovom našim naprezanjima. Idu vesti, malo me stisla ova alergija prolećna. Idu vesti, onda gospodin Zoran Milivojević, također doktor, ali jedan potpuno drugačiji doktor. Vidjet ćete.